Zdravo svima, zdravo, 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 zdravo. It is me, Tingle T, and get ready, the Tingle to the T, the Tingle to the T, the Tingle to the T, zdravo, zdravo, zdravo. Danas sam toliko uzbuđena za ovaj video, jer danas otvaramo dva paketa. Jedan sam naručila od Alexander Cosmetics. Struk, ali velike kukove, ja ne mogu da nađem nijedan šorc da mi je taman.
stavamo sapendo blues in nuova QRS, coi ne volen toliko da nosim, jer je ovaj natpis počeo da se izlizuje, pa mi se ne sviđa, ali ovo, ovo je tako cool, crop top, nemam ovoga crop top, odlično, i sviđa mi se natpis Malibu, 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 odlično. Nećete verovati, ima još. Ljubičastu rolku. Ljubičastu rolku. Također Terra Nova. I pogodite kome treba ljubičasta rolka. I ko ne može da nađe
Bože me sačuvaj. Ovo nije četkica, ovo je kao onaj sunčečica marker. Pa dobro radi. Dobro radi, miriše na temperu. Miriše na temperu, temperu. Temperu. Jo, kako me nervira ove nalepnice. Sve upropaste. Ništa, ne pomera se. Ma to je predivno, pa to je predobro. Ja čekam da nastavim obrve za ovim. One bele. Odlično, eto. To je prvo što imamo. Sljedeća stvar koju imam je jedna maska za lice. Ako ste gledali moj prethodni video, znate da kupujem
kupujem poklony za moju drogaricu, za njen rođendan. I našla sam još jednu masku. Samo ova nema neki zvuk. Ovo je Oriana Natural Moisture Black Bean Mask Sheet. Dakle, ovo je sheet maska od crnog pasulja.
samo. Mi deluje malo ne vidim uopšte da li je još uvek tečne teksture, to jest u tečnom stanju, da se nije stvrdla, pošto ako je stvrdla onda je beskorisna. Tako da pokušam da skinem ovdje parče da vidim da li mogu da testiram. Nešto ispod i delite ovaj video sa nekim ko bi voleo